ovaj bio praktično splet srećnih i zasluženih okolnosti. Srećnih u smislu da, da smo mi tu ovaj, imali sreću da Bora Čačak ovaj, ode u ABA 1 ligu i uprazni to jedno mjesto koje je trebalo se popuni u KLS, a zasluženo okolnosti su bile da smo mi bili treći tokom sezona igrali dobro, ovaj, zasluženo završili treći, ne završili sezonu, ali u, u trenutku prekida sezone 15. marta smo bili treći na tabeli, eto te dve okolnosti su donele da, da mi ovaj, sljedeći godin igramo u KLS. Naravno, ovaj, velika zasluga je i ovaj, Karija Pešića, Vladana Vasića, svih ljudi koji su bili uključeni u tu priču. Vi znate da smo mi bili ovaj, kod Predraga Danilovića, da smo razgovarali sa njim. Pirot kao grad je spreman da podrži, da, da, da izdrži jednog prvoligaša. Klub je spreman što se tiče organizacije da, da podnese sve te neke nove okolnosti. Tako da, eto, imamo sad i puno vremena, zapravo dovoljno vremena da se spremimo i da što bolje prezentujemo i Pirot i naš klub. Upravo to hoću da stepenujem, da tako kažem. Razumem. Prvo i najvažnije je to što ste vi uradili tokom ove sezone. Tako je, mi smo da. Od početka napravili još prošle godine jednu dobru ekipu koja je bila konkurentna za prva dva mesta. Ove, ne bi bilo iznenađenje, smo mi na kraju završili i na drugom mestu. Ajde, mogu da kažem da je Radnički Kragujevac bio izuzetni favorit s obzirom da su imali najbolju ekipu ovaj, u ligi, ali realno po kvalitetu naše ekipe, ja mislim da smo mi realno bili tu drugi ili treći na tabeli. Ovo, možda bi na tom mjestu i drugo izmaklo se za, za malo, ali da je i Marko i njegova ekipa da su, da su bili sasvim dobri u sezoni, to je, to je neminovno i znači to treće mjesto sasvim bilo dobro. Drugi detalj je u svakom slučaju, tako je vreme naišlo i u fudbalu i u košarci, savezi traže neku garanciju, jer ima klubova koji se nađu gore visoko, ali nemaju sredstava ili nemaju tehničke uslove. Grad je stao iza kluba, što je za Danilovića i savez u svakom slučaju bila dovoljna garancija da, da i na takav način prihvate da Pirot bude, naravno, vraćam se, najvažnije je bilo to što su uradili, što ste vi uradili timski, ali je ovo da je Vladan Vasić gore otišao sa vama i rekao da stojimo iza Pirota. Naravno, hvala gradu što je prepoznao naš uspjeh i stao iza nas da nas podrži, da i dalje nastavimo zajedno da, da pravimo još veći uspjeh. Za Pirotsku košarku ovo je ipak istorijski uspjeh. Svakako, ovaj, mislim da, da, su, da je Vladan to prepoznao u pravom smislu i da ćemo dalje svi zajedno da izguramo da napravimo još neke veće uspjehe za, za Pirot. I treće što je jako bitno u košarkaškom svetu, ne samo Srbije, već i u svetu, je to da ime Karija Pešića otvara skoro sva vrata. Karije takođe, hajde da kažem, lobirao, bilo je dovoljno da se čuje s Danilovićem, ali je i Kari u tome dao svoj doprinos. Dakle, to su tri faktora koje su odlučile. Naravno, kao Pirućancu i njemu je drago da da Pirot se nađe tu gde jeste, tako da, da od početka kad smo se prvi počuli telefonom i rekli da mi imamo ove, te šanse da, da uđemo i da on kao, kao veliko ime u košarci predloži, zapravo kaže da, da je Pirot spreman za to, od početka je, je pričao svojim tokom i je toko postavljeno. Još jedan, sad ćemo razložiti ovaj, ovaj prvi deo. Ja sam sve vreme kroz prvenstvo govorio da ste vi pravi primer. Ti si bio ozbiljan, savestan, vredan predsednik, imao si dobre saradnike. Dakle, košarkaški klub Pirot je imao i dobro rukovodstvo i dobru bazu. Rad rukovodstva kluba se preneo na, na Marka i, na, i igrač. Dakle, tu je bila ta sinteza između jedno bez drugog nije moglo. Tako je, dobro, realno ta priča je građena i, i pre mog dolaska u klub, ove, zahvaljujući naravno i ljudima koji su bili dosta pre mene u klubu, sve to sistematski, ove, kad smo bili prva srpska, kad smo ušli u, u B ligu, 7 godina znati sami da igramo B ligu i prethodne uprave su se trudili da, da što bolje organizuju klub. Ja sam samo nasledio jednu dobru praksu, sam nastavio sa tim, ove, mislim da sam sakupio oko sebe dobar tim ljudi koji mi je mnogo pomogao u, u svemu ovome, da je ove, Marko pošteno radio svoj posao, napravili smo zajedno dobru ekipu i na kraju stvarili taj cilj.